Savremena gimnazija, stvarno drugačija, najsavremenije Cambridge obrazovanje u Srbiji. Beograd i kultura dobili su mobilnu aplikaciju. Filter App je osmislila grupa mladih ljudi sa ciljem promovisanja kulture i obrazovanja. Danas je sa mnom jedan od osnivača aplikacije Danilo Grbović, koji će nam objasniti sa kakvim su se sve izazovima susretali. Danilo, objasni nam šta je Filter App i kako je nastao. Filter App je prva srpska kulturna mobilna aplikacija koju smo kreirali prema tome jer smo razmišljali šta je to potrebno našem gradu, pre svega, na koji način da unapredimo ponašanje ljudi i kako to da saznaju za neke nove stvari. Onda smo videli da jednostavno ne postoji dovoljno informacije o tome gde se koji događaj zaista održava u samom gradu i onda smo došli do toga, hajde da pomognemo samim institucijama, ustanovama kulture, a u isto vreme da pomognemo samim građanima, među kojima su naravno i mladi, da saznaju nešto malo više o tome i da svoje slobodno vreme iskoriste na najbolji mogući način. Iz tog razloga smo došli do ideje da kreiramo jedan interaktivni kalendar gde će na isto mesto biti sve institucije, ustanove kulture i svi njihovi događaji. Ti možeš jednostavno da uđeš, pogledaš šta ti se sviđa, koje slobodno vreme imaš kog dana i da ti odabereš tačno koji događaj želiš da odeš. I praktično upotpuni svoje slobodno vreme. Tako je. A kako je tekao rast i razvoj? Na ideju smo došli slučajno kad smo se vraćali sa jednog sasvim drugog projekta gde smo razmišljali kako da se prijavimo na novi konkurs Superste koji su organizovali Erste banka i Fundacija Doku Kino. I onda smo došli do, naravno, na početku ideja kakva je, onda se samim tim kristališe malo kasnije, na početku je to bilo nešto sasvim drugačije. I onda smo došli do toga, hajde da napravimo aplikaciju, da ne bude to odmah samo sajt, zato što postoje određeni sajtovi sa vestima, sa kolumnama, sa događajima u kulturi, nije da zaista nema ništa, ali smo onda mi došli do toga, ok, institucijama nedostaje dodatna promocija. Ne znaju jednostavno ljudi gde se šta nalazi. Kada pitate ljude, jednostavno znaju za tri bioskopa, tri pozorišta i dva, tri muzeja. Tako, malo se zapravo zna. Upravo. Hajde da pomognemo samim institucijama. I onda smo došli do toga, hajde onda ćemo da ih uvežemo na ovaj način sa građanima i zašto ih ne bismo spojili na jednom mestu i onda će sve da ide brže, biće veća poseta, samim tim institucije ustanove kulture će zarađivati više. A kako smo došli do toga, jednostavno kada smo se prijavili prvo na Superste, i tamo smo jednostavno imali 10 mentora koji su nam pomagali iz različitih oblasti. Jednostavno takav je proces bio inkubacije da ti moraš da iskristališaš svoju ideju, moraš da vidiš šta je biznis plan, koji su ti biznis modeli, na koga zaista utičeš, kako da utičeš na lokalnu zajednicu. I iz toga smo odlučili da pre svega prvo krenemo sa Beogradom, zato što jednostavno u Beogradu najviše ljudi živi, najviše ljudi nalazi i najviše sadržaja. Upravo. I onda smo morali da krenemo iz utica na lokalnu zajednicu, nego smo krenuli od Beograda. To je neka početna faza, što je nama naravno kasnije bila osnova da idemo i na ostale gradove i države, ali o tom potom. Šta je bilo najteže u tom cijelom procesu? Šta je najteže? Sve je najteže. Od toga da ti osmisliš šta je biznis model po kom ćeš da zarađuješ novac. Od toga šta ti je biznis plan, šta će da uradiš za godinu, dve, pet, deset, petnaest. Do toga koliko ti ljudi je potrebno u timu. Do toga šta je zaista tvoj proizvod i na koji način ćeš da ga plasiraš. Da li je to online, offline, kakav ćeš PR, kakav ćeš marketing da radiš. Tako da sve su to stavke za sebe. Nijedna nije nezavisna, sve zavisi jedno od druge i jednostavno ako pogrešiš u jednoj, ne možeš na najbolji mogući način da napraviš svoj proizvod. Polaziš uglavnom iz toga šta ti želiš da promeniš u svetu, šta pre svega želiš da promeniš u svojoj lokalnoj zajednici. Ako ti nađeš neki proizvod i ti želiš da ga rešiš, ti si zaista daš to. I ti zaista napraviš nešto što će to da reši. Ako si ti već krenuo iz srca da zaista promeniš nešto što je tebi važno i što je okolini i ljudima iz tvoje zajednice važno, onda jednostavno ako se daš dušom, telom, ljubavlju, vremenom, jednostavno to mora da traje, ako ne za uvek, onda sigurno neko duže vreme. I sada dolazimo do onog glavnog pitanja, gde je sada Filter App aplikacija? Filter App je sada, da kažemo, na pauzi, na tom nekom stand-by-u, iz razloga što ok, mi smo Supersta dobili jedan određeni novac. Zatim smo dobili od Angel investitora, što je jedna zanimljiva priča, javio se dečko, došao iz Amerike, video, treba mi nešto da im deću da odem na neki događaj, ne znam gde, drug moj pozove mene, evo ti, hoće, moj drug te čuje, koliko love vam treba da vi lansirate aplikaciju, rekao toliko, toliko,
i onda da novac. To tako deluje jednostavno. Tako deluje jednostavno, moraš malo sreće da imaš tu, jednostavno se dogodilo i ok, na početku smo dobijali to, uložili svoj dodatni novac u razvoj, međutim kada dođete do određenog nivoa da jednostavno morate razvijati dodate biznis modele, da unapredite aplikaciju, da napravite, mi imamo samo Android verziju, da napravite iOS verziju i web verziju, jednostavno vam je potreban dodatni novac zato što za software, developere, za ljude koji će raditi na svemu tome, za saradnju sa institucijama, za pravljenje čitavog novog sistema, potrebne su dodatna sredstva. Tako da smo tada, sada trenutno u procesu pronalaženja dodatnih sredstava koje su nam potrebne za godišnju, dvogodišnju, petogodišnju funkcionisanje. Tako da, da kažemo da smo tu negde u međuprostoru i tražimo na koji način možemo da sakupimo dodatna sredstva, što verujemo da može da se dogodi u narednim mesecima čim pre, mi se trudimo da bude čim pre, kako bi opet FilterApp zaživeo, a opet na svim poljima i Android, i iOS i web verzije. Hvala ti puno na ovom razgovoru, jako mi je drago što si danas bio moj gost i tebi i tvom timu želim mnogo uspeha. Hvala tebi na pozivu i meni je takođe bilo drago što sam imao priliku da budem tu i da podelim svoje iskustvo sa ostalim mladim ljudima. Prijatelj emisije, Savremena gimnazija.